Dok sam odrastala, nikad nisam dozvoljavala da mi neko nešto proturi zato što tako treba. Ja sam stalno postavljala pitanje, a zašto? A zašto? A zašto? I ljudi koji ne znaju suštinu na drugo ili treće zašto, već se počnu ozbiljno nervirati. Zato što ni oni ne znaju zašto. I onda će vam reći, ma valja se. Šta se valja? Hoćeš mi reći zašto se valja? Ko je rekao da se valja? Zbog čega se valja? Hoćeš mi pokazati to što se valjalo? Shvatate? Tako da, jedno pitanje za razmišljanje, s obzirom da pravoslavci, odnosno pravoslavni sveštenici govore da se Sveti Duh spušta na liturgiji i da je tu Sveti Duh, šta je sa ljudima koji su u kolicima invalidskima? Šta je sa ljudima koji leže po bolnicama ili kući, koji su invalidi? Jel oni ne mogu da osjete prisustvo Svetog Duha?